Ljudi, možete Kaj? da me saslušate. Pratio sam, znači ovo što sad pričam, znači ona nije ubila crvenog, ali imam pitanje za belog, znači za Nastiju. Čekaj, šta crveni je mrtav? Nastija, fokusiraj se na mene, Nastija. Reci, brate. Koji šok. Ovako, išla si, znači slušajte ovu putanju, išla iz kafeterije skroz preko Oxygena tamo, navigacije Shielda, tako do elektrika. Dobro. I tu je navodno uradila 2 taska, jako onako brzo. I onda je krenula, ja sam ju brzo, Buras, pa to su lagani taskovi, to su uradi brzo. Okej, onda je otišla u ovaj, kako se zove, reaktor, tako i krenula je da radi, ona je naterno tu, kad ponavljate zvuk onih kocki. I ja čim sam, ona je rekao, radit će ga to 5 minuta, znaš, ono nije baš brz, ja se sklonim malo gore i vrati se i ono odmah krene za mnom. A ti palo na pamet, Buras, da sam ja primetila da ti mene pratiš i ja namjerno idem za tobom, Buras. Ja ti ozbiljno kažem te, brat. Ja vidim ti sve vreme ideš za mnom. Ja namjerno idem za tobom, Buras. Prošlu partiju ti nije bilo sumnjivo kad sam išao sa tobom, kad si mi imala za alibi. Čekaj, šta? Pa prošlu partiju ja nisam bila killer. A ovu jesi, okej. Nisam, Buras, nego ti kažem, zato bi mi trebao alibi prošlu partiju. Pa zašto ti onda treba Zašto ti onda sad? Pritom ti nisi išao prošlu partiju za mnom zato što si ti umro na početku. O čemu ti pričaš? Znaš na koju partiju mislim. A ono kad sam bila killer. Beli je malo sus. A šta ti je sus? Zato što je mene Alek prati okolo i ja njega, Buras, da izgledam i onda sam ja sus zbog toga. Ne, meni je sus taj task što se radi dugo. Ali ja njega nisam ni radila. Ja sam stojala i čekala naranđesto, kapiraš? Znači, možemo da rizikujemo jednog. Ja vam kažem, znači, ja sam garantujem da je ona. Znači, vidjet ćete na kraju, brate, garantujem. Ako jeste ona, moj IQ 500. Ako nije se klupko kurac, brate, i to je to, izvini. Dobro, ajde Pa glasaj. skipaj, nemamo dovoljno, ajde. Ne, njemu je dokaz to što on ide okolo za mnom, te bre, i ja njega kuliram. Ako nije, izvini, evo, ako nisi ti, iskupit ću se. Dobro. Iskupit ću se. Goca jedini živ ostao. Idem vas na kurac. Jel jesi, a? Jel bila Bela? Jeste. Jel bila Bela? Ali jebemo sunce, te bre, kako sam se zajebala. Dole si tu. Jesam, rak. Se zovete meeting? Crveni je, videla sam. Ko je prošao? Alo, Ale, ko je prošao, brate, nisam uopšte... Videla sam ja na kamerama, crveni je, glasajte ga. Dobro, Ja čekaj, sam ajde gotovo Sol, odmah, Sol, da li možeš da se odbraniš, brat moj? Ne mogu. Dobro. Ne mogu da se setim, brate. Dobro, Ne mogu, dobro, ali ideš dobro. sa vremena za mnom, Sas. brate, valjda gledaš. Pa zato sam i pitao. A čekaj, a zašto si Ne mogu ti se setim. skipovala? Ko je Ko? skipovao? Pa, Zoka. Opa, Joj, slučajno, ne! Kunem se slučajno! Što bi skipovala, daj ovo, nisam debil da skipovala. Ja sam bukvalno rekla da je lik ubio na kamerama. Znam, pa ja sam ga vidjela. Alek i ja smo ga vidjeli, slučajno sam skipovala. Ljubičasti. Aha. Nema ljubičasta. Nema ljubića. Onda, ne, ko je onda? Ko je izašao iz ovog Medbeja? Crveni, Nastija, ko je izašao iz Medbeja? Vidjela si, Ja bila si nisam sam. vidjela. A, zeleni izašao iz Zeleni, okej. Medbeja. Nije, Ček sam ljubičasti nije, Zelen Ne. je bio sa mnom u kemu tamo. Ja sam njega vidjela kako prolazi to. Nema šanse, Alek i Zeleni su bili zajedno kod kema. Ja sam vidjela zeleno kako je Ja sam istrčao bio kod sa Medbeja i došao do emergency buttona. Čekaj, Ja sam bio sa crvenim, sve vreme. Stani. Zeleni je bio došao do kema, ti si Alek išao iza njega onda, došao si nazad. Ne, išao sam iza crvenog. Da, ja sam Iza onda njega crvenog. vidjela kako prolazi pored Medbeja i otišao do emergency buttona. A kako to onda on? To je onda on. Nije, Zeleni je bio sa mnom kod kema jebot. Nije. Onda se Njega- venta u Medbay. Jel ti nosiš onu masku tebra, onu debilnu, zeleni, onu belu tebra sa onim očima? I bradicom, Ja mislim da nema masku. Ne, nema ti, on ti je tek uzeo game. Ajde Aha. slušajte me sad, A ono što sam htio da sad. kažem, ja sam Penuse, slušaj, stani, Penuse. Nastija, skipovat ćemo i zvaćeš emergency. Čim budem video sada ovdje oko stola ljude, znaću ko je, brate. Ok, ajde.
Nemojte da se pomerite sa stola. Ko ode, znači, taj. Ostanite da vas vidim. Koja je taktika? Ostanite da vas vidim. Da, ali onda Ja će sam neko gotov od tvojih testovima i trikem takav. postara da se zove onaj tebra govno, ono. Aha, Zelen. okej. Zar ti nije to palo na pamet? Mogu Da, ja pa ti ići? imaš ovu masku. Evo, mogu da pokažem kako Mogu ja ići. Nemoj, Joj, samo drago mi je zovi što sam ovo, mrtav. brate. putajte plavog ako Nice nije try, plavi, man. onda je zeleni. Kad Je, je ja- Zeleni je, onda plavi. zeleni je sa maskom. Stani, ovako. Krenu se, crvena, Ne, ne. crvena. Veruj mi, Nastija, Mhm. on je, Nije. brate. Nije, ja On sam je 100%. plavog vidio na Baš me krenu. briga šta si vidio. Šalim se. Nije, ti još Ok. sabotaš čovjeka koji nije umješan u to. Nemoj tako. Reci, ali ti si, brate, Meni trolaš kažeš. ceo game, Ma brate. nije, ja sam smeđi bog te. Pa baš zato ti i kažem, troluješ sve gameove, brate. Ja, Glasi za zelenog. Ne, brate, ja Nisam mislim da je ga temno vidio. plavi, a light. Aj, zeleni Onda sad. plavi, evo ja se neću maknut od ja stola. skipam vot, ja nisam vidio nikog, tako da. A Brown, Zeleno. a ko je bio prvi ubica? Crni, verovatno. A vidiš da sam rekao Ljubića si zbog njegove kape, brate. To je taj, bre, veruj. Okej, Onda je- onda je... Nije. Brown je drugi. Da pogodi mene ćete sad ubiti, jel da? Čuj. Odmah A na mislim, riješio Bosanca, sam jebo ga teskove, Bog. tak da... Nije Da, važno, Alek, ali ti ako sada pogrešiš, kapiraš? Nisam Aha. pogrešio, veruj mi, budi sam. To je to, jedno kila i to je to, brate. On je, brate. Mhm. Ljudi, lavišta, znači slušajte me, on je branio ovog zelenog. Znači, garantujem, lagao je da je Pa on ne bio dam sa na njim mog Bosanca, nema toga. Znači, on je, Takvi brate, smo mi. 100%. Nastija, ja smo bili iskreno ne zajedno. znam, Nije znam da ja tamno nisam. plavi. Ja sam tamno plavu video da radi tasko. Znači, nije Čekaj, 100%. čekaj. A tamno- zašto je tamno čekaj. plavi sazvao emergency uopšte? Čekaj. Zašto sam ga ja Stani onako da me ovako. followuje. On je išao za tobom i niko nije bio ubijen. Ali ti si lagao da je bio sa tobom u kamerama, brate. Lagao si da je zeleni bio sa A tobom u jebi ga, kamerama, takvi a smo mi nije bio. Bosanci, jebi. Ne pomaže tvojom slučaju. Nastija, Joj, burek. Brown je, veruj. Ako si ti, Alek, burazeru Nisam, moj. Nastija, veruj mi, brate, evo, prijatelj, do kraja života, ti i ja, glasaj za njega, brate. Mislim da, Aki, on to će biti ono baš... Ja votam za Za koga ti si ti glasao plavi? Za Browna. Za Browna. Ja znam da je Golić išao Brown za je, Alekom i nije Nastija, nikog ubio. lagao je Tako lik da. za kamere, veruj mi, znači, očiju mi mojih lepih. Dobro, vidjet ćemo sad. Mojih lepih. Ako je tamno plavi ili ti Alek buraz. Ja i dalje Okej. mislim da je tamno plavi, a light. Znaš Okej. šta, nabijem te na kitu, znaš. Nije, 100% je lagao, brate, za zelenog. Sad ti rekao, Aha, jesi taj, pederu. Jesi ti bio drugim postorom išao? Nisam. Dinko je bio. Pereš te, bra. Ko je bio? Ko je bio drugi impostor? Bili su zeleni i brown, brate, jel da? Branio crnog buraz, a crni je samo reporto, nije Ja buraz. vama kažem, osoba Joj, koja kika nas puno iza toga. Naravno da si. Aha. Ti si mrtav, bato, čuti. Evo, riješio. Znači, test. kome pratka zna? Kako ćete kikat? Znači, koliko sam znao. Rekao, okej, ali očito mrtav. Aha. Alek, Vidjeli definitivno. smo. Alek, definitivno. Što ja? Ajde, ali. Ti ideš za mnom Da. I? Jesi Staneš vidjela na ko je sekund, prošao dole? onda Jesi odeš vidjela za ko je mnom, prošao opet. dole? i mi dođemo i mrtvo tijelo. Alo, sačekaj, Nasti, stani, Nasti. Ajde Ale. malo da ti ja popričamo. Ajde. Stani. Iz kog razloga Sad ću sumnjaš lagati. da sam ja? Sem sad što smo u isto vreme i ti i ja našli telo, bio sam iza tebe. Znači išao sam sa Da. tobom sve vreme i toliko sam bio blizu da je tvoj vision mogao da vidi da ja ubijam nekog. A iz te strane je došao Soul Mark. Kad smo ti i ja išli Ja nisam iz vidjela spona, svoj Marko uopšte. kako nisi vidjela, bre, jel me zajebavaš, bre? Ja znam Nastija, da išao je- su Doki i ja bili Ok, Soul Mark, gde si išao? Ok, Soul Mark, gde si išao? Skroz levo. Zašto? Ne znam mapu. Pa imao neki... Evo, vidiš da je išao. Zašto si A ne išao? znam mapu, lik. Ne znam mapu. Išao sam... Jesi ubio? Aj, molim te mi reci, da li si ubio... Niko nisam vidio nikog. Čekajte. Di si sad? A zar nije Laviš kada smo ga kikovali rekli da onaj koji kikaju stoji mnogo iza toga? Da Jeste, nisu njih jeste, dvoje bili jeste. zajedno imposteri? Misliš na mene? Da.
Zašto bi kikovo svog zašto si impostera? htjela- Me Zato što zajebavaš? onda izgledaš Nastija. manje sumnjivo. Ljudi, Nastija me kunem se, bez ikakvog razloga optužuje. Dakle, sad si mi ti sas, brate. Iako sam bio sa tobom sve vreme, brate, bez razloga, apsolutno bez razloga me optužuješ, brate. Znači, Soul Mark je išao ka našoj strani, ti tvrdiš da ga nisi Ja videla. sam tebi sada sas, a ti potvrđuješ zato što kažeš smo da ti ga i ja nisi sve vreme videla. bili zajedno. Jeste. Gdje je uopće tijelo? Pa nisam ga videla, Buras. Preko puta Mad Baya, tamo levo kad skrećeš u onaj Declamation, kako se već zove. Znači, tačno tu, pre locker rooma, okej? I ja kažem da je plavi išao ka nama i ti tvrdiš da ga nisi videla. Ja ga nisam videla, Buras, Ali- samo temlo videla. Kako nisi videla Soul Marka, Pa brate? nisam Išao je videla ka nama u Soul bazu. Sam ja završavao wiring na... Ima sam ono skroz gore na vrhu... Dobro, i ko je dolazio kod tebi? Samo mi reci. Ljubičasti. Iz Dobro. Declamation. Bela, slušaj me, ona ćuti, aj molim te poslušaj. Evo, glasamo za Zoku, ako nije ona, izbacite mene, Zašto brate. Zoka? Okej. Ajde. Zašto Zoka, alo? Fair. Zašto ja? Miša. Pa vi ste idioti. Pa vi ste stvarno idioti. Pa sve vremen se ne priča o meni, sad ste odjednom svi luče glasate mene. Jel ti ti ili nisi ti? Pa nisam ja. Ništa, aj kika malek. Nisam ja, ljudi, kunem se. A čekajte ljudi, a zašto biste uopšte kikali mene? Zato što si Ne došla znam, ni ja, od Boris, on je gore. rekao ako nije Zoka kika maleka. Jeste, jer je ona došla od tog dela gde je bilo telo ka gore kod crvenog, brate. A Soul Mark je išao u mom pravcu, ali ti mi ne veruješ jer ga nisi videla. Ne mogu da verujem, brate. Da, ali ti si sam rekao, ako nije Zoka kikamo Jeste, mene. uradi to. Ajde. Ali ćeš izgubiti ili ćeš pobediti. Ako ćeš da pobediš, ti si amazing IQ, brate. Eto, priznajem. Znači, votujte me, zajebat ćete se. Ja imposter nisam. Znači, ovo je... Okej, ale kajde ovako. Kunem se. Mi ćemo sada da votamo Soul Marka. Što mene Bog te. Pošto on tvrdi da je on tebe video. Kada je telo bilo mrtvo. Kunem se, Ajde, da je išao. okej. A ja nisam vidio vas uopšte. Kako lažeš, bre? Pa vi to Pa si... nisam ja njega videla, u tome je fora, Alek. Ej, molim te, slušaj me, stvarno je išao levo u bazu. Znači, kunem se da je išao u bazu i prošao je bukvalno pored tebi, pored mene, brate, i ti si našlo telo. I ja sam ga onda pitao gde si išao, nije išao, i on je bukvalno rekao, išao sam skroz levo u bazu. Okej, ajde, kikamo Soul Marka. Ajde, ako nije ti, brate, kikamo Ali tebe. zašto njega? Pa ti si sam rekao da si sam Nisam ti, ali rekao sam da je sas, ali nisam rekao glasaj za njega. Sad Dobro, može biti... glasaj sada njega, Buras. Okej, well played, brate. Ko je Glitch, uopće? well played, ili Nisam, kunem se, nisam. crveni ili beli. Znači Sad- 100%, sad brate. ćemo Ako si vidjeti. beli, Nastija, ako si ti, brate, IQ over 1000, brate. Vi ste svi degeni matere mi moje. Pazi šta kažem. Nastija, brate, A ko je bio? pa on je Jaj, bio Isuse. plavi. Hoće mi neko objasniti šta trebam s ovom kapom? Kapom. U library, u storage, šta moram s njom? Šta? Šta se desilo upravo? Šta se desilo upravo? Ste vidjeli Telo, ovo? ljudi! Ste vidjeli ovo, šta se desilo? Ne. Šta si Alo, Ja nisam ništa vidio. Lave, jesi Ja me zajebavaš? Plavi, Ja ti si bio... nisam vidjela. Ma nisam ništa vidio, čovječ. Ti bukvalno sam... Nisam ništa vidio, majke mi moje. Momento si vratio si se iz venta, brate. Opet na bosanca, vidim ja kako ovo ide. A nije Bosanac, ja kažem, to je bio još neko, bio je plavi i svetlo plavi. Ja sam vidio Gocu. Plavi je morao... Vidio Ne, sam ne, ga. ja imam osjećaj da je Miša izdao. Plave. Sam sebe Plavi. ubio. A, ajde, kikajte žutog, opet on je. Opet ja! Opet bocanac. Čekajte, zar nije plavi, alo? A nije plavi, žuti se, bre. A, Nisam. ja nisam pričaš o plavom. Ma Da nisam nisi ja... rekao plavi se već. Vento Čekaj, se i čekaj. vratio Čekaj, se. čekaj. Ne plavi, Mogu da žuti. ja žuti. kažem. Žuti, bre. Mogu da ja Reci, kažem obranu, Nisam ja išao za Mišom, iako čudno zvuči, Miša nije živ. No nisam ja, majke mi moje. A Miša mrtav. je umro, Znači, išao si za njima? Ne, znam da čudno zvuči, da ne ide meni u korist, no nisam ja.
Nemoj da Znam si ja da to upalio čudno cigaru. zvuči. Nemoj da si upalio cigaru više ikad. Ti ćeš Aj, mi skipa kutiju jebi dugovat ga, nakon Voka, ovoga. račas. A on čekaj, je bio koji prošli je game, to ne palo? može on biti Žuti? Pa ponovo. laviša Pa Voka. žuti. A, lol. Vama na dušu. Misliš da ne mre? Tebe, koliko si ti loš u ovome, jebote, ti si stvarno preloš u ovome. Aha, Još jedan. opet neko mi duguje. Eksploziv. Bravo, Bregli! Kakva ste vi govna, Ne, ali stvarno, ovo. Bravo, Mačko, dobro si Onako najljigaviji, brate. kad si Ali- otišao u Od vent. sad pa nadalje te kikam odmah na početku svakog gejma, Kad znaš? si